Subota, na trgu nema nikoga, sve je zatvoreno, kej je pun. Ko zna, ovdje ćemo i ovako konačno da shvatimo sve čari i lepote ovoga što imamo. Evo, pogledajte. Različki je sa leve strane. I vreme ide na ruku, predivno je. Evo strani je bolj. A, pogledajte. Idemo. Ovo je lepota. O, Katice, čao. Da te slikam, da te vide ljudi. Molim? Da. Bubo, gde si? Čuvaj se. Uživaš. Pratim sve nešto, da znaš. Ćao. Ne čujem te, šta kažeš? Super ovo radiš. Hvala lepo. Ajde, vidimo da li će... Hvala. Ćao. O, sunce moje. Meni nisu potrebne nagrade i ono, Photoshop i ostalo. Ovo je priroda dala. I evo, uživajte. Kakve izložbe, kakvi bakrači. Ovo je to.